Na kraju godine predsednik sumira postignuto. Dok minus beleži poljoprivreda zbog suše, računica kaže da će ukupni rast bruto društvenog proizvoda biti oko 7,5%. Rezultat domaće ekonomije ocenjuje kao visok, najviši od 2004. i među najvišima u Evropi. To je de facto posle Irske, koje ne možemo da računamo zbog čudnih brojeva vezanih za ove multinacionalne kompanije. Drugačije oni računaju, drugačiji je sistem. Dakle, Facebooka, Apple-a, Google-a, ni sam ne znam, ali mi smo u prethodne dve godine zemlje sa najvišom stopom rasta u celoj Evropi. To nikada nije bio slučaj u istoriji naše zemlje i ne postoji šansa da nas neko stigne. Kada se podvuče crta, javni dug neće preći 57,5% BDP-a, dok se u zlatne rezerve dodaje na istorijskom maksimumu, nivo direktnih stranih investicija dostigao je rekordni nivo pre pandemijske krize. Priliv po osnovu bruto stranih direktnih investicija za period od 20. decembra iznosio 3 milijarde 611 miliona evra. To znači da ćemo biti gotovo na nivou rekordne 2019. godine i to je oko 60% ukupnih stranih direktnih investicija za ceo Zapadni Balkan. Stabilan priliv u državnu kasu omogućava i nova davanja. Za prvo dete država će jednokratno uplaćivati 300.000 dinara, a u iznosu od 100.000 jednokratna podrška stiže i za rođenje drugog i trećeg deteta. Poklonom od 10% do 50% vrednosti stambenog objekta država će pomoći i u kupovini stana, dok će pravo svojine ići pre svega na majku. Ovo je ogroman novac, ne znam da li razumete. Ako kažemo da očekujemo sledeće godine oko 65.000 novorođene dece, dakle, na teritoriji Republike Srbije samo sa ovim brojevima, negde puta 100.000, govorimo jednokratnim, puta 1.000 evra, pa negde puta gotovo 3.000 evra, pa plus sve ovo što dajemo, to ćete moći da vidite 100 miliona evra. 100 miliona evra uložene u pronatalitetnu politiku. Pored podrške natalitetu, posebnu podršku država će uputiti mladima od 16 do nepunih 30 godina, koji će od 15. do 30. januara moći da se prijave za novčanu pomoć od 100 evra u dinarskoj protivvrednosti. Novac će dobiti već 1. februara. Zdravstvenim radnicima jednokratna pomoć od 10.000 dinara biće isplaćena 15. januara, a penzionerima 20.000 10. februara. Od 1. januara biće uvećana minimalna zarada, ali i plate i penzije. Inflacija će nam, bazna inflacija, završit će se ove godine između 3 i 4%. Ništa što smo uvećali nije na nivou 3 do 4%, nego značajno preko toga. Pri svemu tome imamo stabilan devizni kurs. U uslovima energetske nesigurnosti i stalnog naoružavanja mnogih zemalja, predsednik kao najvažniji cilj ističe očuvanje mira i stabilnosti. Kada je o situaciji na Kosovu i Metohiji reč, ocenjuje kao porazno ponašanje Prištine, koja najavljuje da neće dozvoliti održavanje referenduma u srpskim sredinama. Ne razumem zašto ti ljudi vole da izazivaju incidente i da stvaraju tenzije, ali dobro, njihov izbor. Naše je da uvek budemo u svoj narod, da čuvamo mir i da poštujemo Ustav Republike Srbije. Među najvažnije rezultate u tekućoj godini, pored ekonomskog rasta, ubraja izgradnju autoputeva i uspeh u borbi protiv koronavirusa, uključujući nabavku vakcina među prvima u Evropi, nabavku lekova i izgradnju treće COVID bolnice.